ovaj mali pored mene je Dimčić. Dimitrije. Bravo, Dimitrije. U kojoj razred ideš? Prvi. Prvi. Ali on je fantastičan i za matematiku, kaže učiteljica. Ali voliš i šah? Da, a matematici znam i logaritme. Le. A to je gradivo srednje škole. Pa šta ću ja tu da radim s tobom kad dođeš u peti razred? E, dobro. Dimčić Dimitrije je na školi šaha i evo trenutno smo sami pa ćemo jednu partiju analizirati. Šahovska škola Car Konstantin i Dimčić Dimitrije, učenik, trener Aca Jovan Krstić. Dimitrije, šta igraš kao prvi potez? Pijun C4. Pijun C4. Ajde, ja ću končetom da skočim. Konji, lovci, parokada. Bravo, tačno. Idem i ja da otvorim svog lovca. E6. Opa, zauzeo si Dimitrije centar. Ali ja ću... Kako se ovo zove, znaš li? Ne znam. Damin gambit, a? E, ali evo ga on nosi. Ja ću sad i to da nosi. Promenili smo se. Ajde, pošto pravimo klip, ti brže igraj, samo slobodno. Uuu! Kako se zove to kada staviš lovca između pešaka? Pa to je fianchetto. Fianchetto, bravo! A ja neću fianchetto, ja i odigrao sam ovde lovca na E7. Na koje polje si odigrao lovca? Na G2. Na G2. Rokada se radi kako? Evo jednom ja... rukom kralj se pomera dva polja. A to jedno polje do kraljevog mesta. Sa druge strane, ali tako. Ajde sad da vidimo ti da napraviš rokadu. Bravo, Dimitri. Idemo, sve figure ne smeju da spavaju. Evo, odigraću konja. Ja malo sam zarobio ovog lovca, ali to je trenutna situacija. Da vidimo, uf, dobro. Odigrao je ovamo lovca, Dimitrije. Ja... Uvek gledaj šta smera protivnik, šta je odigrao zadnji. Šta smeram, Dimitrije? Pa, da mi taj pijun koji je na H6 pojede lovca koji je na G5. Bravo. Ali sad ću ja da pojedem konja koji je na F6. Aha, a čekaj, ko vredi više, konje ili lovac? Oni vrede isto po tri pijuna. Aha, po slično vrede, dobro, pametno. I ja ovde ne va... Jel bi bilo dobro da pojedem pešakom ovo? Ne, zato što su radili rokadu i onda... To je skrovište za kralja, ali da. Tako? Prema tome ne valja ti pešaci čuvaju. Čime bi pojao da si na mom mesto ovde? Pa mogao bi da biram da li bi pojao konjem ili lovcem. Aha, pa čime bi nosio pre? Pa, pošto mi ovaj konj zaklanja ovog lovca, ja bi nosio konjem. Bravo, i ja bi. Idemo dalje. Šta će igrati sada, Dimčić? Aha, hoćeš možda da skočiš na polje B5? A, možda, a gledaj ga i ovaj lovac kako bije u budućnosti nekoj. Pa ja stavim C6 i ajde, skoči ti tu, možeš. Evo, stigla nam je i kruna da gleda, ona će biti posmatrač. Sad sedi sa, nje, sa ove strane ovamo. Evo, kruna je došla, prikupljamo se, ovde će vrveti od đaka uskoro. E, dobro, razvijamo sve figure. Evo moj lovac na F5. A da pitamo krunu, šta bi sad ti odigrala kruna ovde? Beli je na potezu, a? Čekaj da približimo malo i njoj. Ajde, nemaš pravo mnogo da razmišljaš. Konjem na F5. Ajde, konja na F5. To ne može da odigraš, nego konja na E5. E. Dobro. Čekaj samo, jel ćeš igrati turnir Dimčiću sada povodom dana škole u subotu? Naravno. Naravno. A ti, Kruna? Da. Da. Eto, to bi bio mali uvod kako mi raduckamo na školi šaha. A spremamo se i povodom dana škole za turnir u subotu, a on je ujedno i Grand Prix Šahovskog saveza gradske opštine Crveni Krst, četvrti po redu. Prema tome, oni koji gledaju,
neka se spreme i osnovci i srednjoškolci će učestvovati. Pozdrav i vidimo se u subotu. Pozdrav od Dinčića i Krune.